zemlja koja pripada samo deci. U njoj nema staraca, nema odraslih, u njoj se nikad ne odrasta. Tako da je to posebna zemlja gde u ulicama nema gazomobila kojih ima u zemljama odraslih, nego su to sve finomobili, voze male brzine. Svako dete ima puno braći i sestara, znači nataliteta je da bude više. Svako dete ima najmanje dva kompjutera. U školama se brojke i slova pišu sama. Umesto učitelja je kompjutera, to je 21. vek. Moderne peta okresta, frizure i tako dalje, tu su stanovnici i razne životinjice, znači sve je to malo, recimo mali jarići koji se žale svojoj mami i pitaju zašto samo ona bradu nosi, zašto je ne obrije ili depilira pa da bude lepa kao mama malih ovčica i tako dalje. Tako da sam to, zadnje dve knjige su mi dečja poezija, splet okolnosti, kako su mi se rađale unuke, one su autori mnogih naslova. Eto i Raša Popov koji mi je recenzent, on kaže, ja sam Rada prvu dečju knjigu napisao kada mi se rodila unuka, a ona sada ima 25 godina, u stvari pre dve godine, sada je 27. Raša ovu knjigu kaže da sve bake koje vole unuke svoje su Kolumbo. Kao što je Kolumbo otkrio Ameriku, ja sam ovde otkrila zemlju da čuvam. Mnogo mi je drago, moja unukica Anastasija, prvi razred, derala sam je, ona će stigljiva, ali pročitat će ili će izvrit cifra. Kad je pročitala prvu pesmu, zemlju da čuvije, a on kaže, Nana, da ti kaže nešto, kažem šta, kako bi bilo lepo kad bi stvarno postojala zemlja da čuvije. Toliko se uživela i to je meni bio pun pogodak, znači da sam uspela sa knjigom. Delo mi preko unuka, ali ja sa decom celog života, ja sam lekar, znači mnogo sam imala pacijenata, dečice. Ja znam od prijateljice, unuk treba da operiše slepo crevo, Nićifor ga nosi, on vrišti, hoću teta Petrovska da me operiše. Ja sam uvek imala ordinaciju čokoladicu i mene su deca volela, a ja njih, valjda eto to. Ali neko dete je u meni čučalo i ostalo, možda zbog prekinutog detinjstva, jer sam bila mala kad mi je tata stradao u saobraćajki. Johnny, stari Piroćanac, zato sam i uzela taj, da je moje pesničko prezime Johnny. Ne za decu, naša posla je gotova, Jugoslav je odneo da radi recenziju u Beogradu, Vukomanović Crnogorac. Recimo, to je puno aforizama i satire. Jedan od aforizama, reći ću vam, kaže mnogo ljudi, a tek poneko dete. Apropo onog, mnogo ljudi, a tek poneki čovek. A zar nije tek poneko dete? Ovde znači ima puno dece, svaki roditelj ima dvoje, troje, četvoro i sve su to braće i sestre. Da će Bog da bude tako.